Poštovani gledalci, dobro veče i dobrodošli. Pratite još jedno izdanje emisije U fokusu. I danas nas očekuje, kao i svake nedelje do sada, pregled sedmice koja je za nama. Znači, moći ćete vidjeti šta se to dešavalo u toku protekle nedelje. A kao i uvek i danas imam gosta koji će mi pomoći da pogledamo ove priloge i da ih malo prokomentarišemo. Sa mnom u studiju večeras je dr. Predrag Mijatović, narodni poslanik u Skupštini Republike Srbije i član glavnog odbora Srpske napredne stranke. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, hvala lepo na pozivu. Evo, kao što rekao ja na početku emisije pogledat ćemo neke priloge, ono što se dešavalo u toku nedelje, naravno to neće biti sve, mi uvek odaberemo nekih 3-4 priloga, onda ih pustimo pa malo prokomentarišemo, ali ovoga puta ćemo napraviti nešto malo drugačije nego u dosadašnjim emisijama. Navikli ste da uvek odgledamo sve priloge koje smo pripremili pa onda ih komentarišemo, međutim sada će biti, kao što rekao, malo drugačije. Odgledat ćemo prvi prilog, a onda ćemo odmah nakon njega i komentarisati to što se desilo. Idemo na prvi prilog, znači nešto što se je desilo početkom naredne sedmice, jeste štrajk prosvetnih radnika. Oni su nastavili štrajk koji su započeli 22. maja, verovatno se svi sećate i zbog čega je došlo do ovog štrajka i da su tada održali štrajk samo jedan čas nisu radili, ali ovog utorka oni su održali celodnevni štrajk. Ukoliko neko ne zna i ne seća se šta je ono što zahtevaju prosvetni radnici, hajde sada da se podsjetimo i da pogledamo šta se dešavalo. Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije, čiji smo mi članovi, znači većina škola u Vršcu su članovi tog sindikata, donela je odluku da se današnji dan, znači, bude jednodnevna obustava nastave, to jest time bi završili ovaj štrajk upozorenja. Radi se o nekoliko zahteva prema resornom ministru i ministarstvu, a to su prevashodno, znači, odlaganje finansiranja po učeniku do 2020. godine, maksimalan broj učenika u odeljenju 25 i uvođenje srednjeg obrazovanja kao obaveznog znači, da to uđe u zakon. Zašto mi sad štrajkujemo i zašto sad na kraju školske godine, baš u ovom trenutku? Zato što su trenutno u skupštinskoj proceduri zakoni koji se tiču obrazovanja i ako to sada ne uradimo, posle će biti kasno, znači oni treba se donesu negde u toku juna meseca, koliko mi imamo informacije, tako da želimo da skrenemo pažnju javnosti i ministra i da upozorimo da u nekoj skorijoj budućnosti veliki broj prosvetnih radnika može da ostane bez posla ako ostane ove odredbe zakona. Nudimo rešenje ministarstvu, znači prvi put ne štrajkujemo zbog plata, znači primanja, sada to uopšte nije u opticaju, već jednostavno naše kolege će u velikom broju u budućnosti ostajati bez dela norme ili uopšte bez posla, a mi želimo da to predupredimo i nudimo rešenje ministru, a to je utemeljeno i u strategiji obrazovanja koja je skoro usvojena. Znači, tu postoji da je 25 maksimalan broj učenika, mi sad samo želimo da to uđe i u zakon i da se sprovede u delo. Takođe, ovim putem što tražimo da se srednje obrazovanje uvede kao obavezno, time bi rešili veliki problem, jer oko 7000 učenika na prelazu iz osnovnog u srednje obrazovanje ne nastavi školovanje. Znači, time bi takođe jedan broj kolega našao mesto i ostao da radi. Tako da su to ljudi koji su već u sistemu i koji nemaju punu normu, 35.000 naših kolega trenutno nema punu normu časova, a u nekoj budućnosti, ako se bude ovo sprovelo delo, retko ko će uopšte imati u budućnosti punu normu i pun fond časova i punu platu, tako da će ceo sistem koji je ovako problematičan i urušava se biti sasvim urušen, jer će ljudi jednostavno raditi 10, 20, 30%, 50% maksimalno, retko ko sve, oni će gledati kako da nadomeste to u budžetu, juriće druge poslove i kvalitet obrazovanja i rada biće mnogo lošiji i na nižem nivou nego trenutno. Što se tiče teritorije opštine Vršac, stanje na današnji dan je od 13 škola naših članica, 10 su u totalnoj obustavi,
Jedna je sa pola sata radi i dve članice rade danas normalno. Kolege su odlučile da danas rade. Vidjet ćemo zašto i kako, to ćemo na našim sindikalnim sastancima da vidimo zbog čega je to tako. Informativna emisija U fokusu. Budite dobro informisani. Eto, čuli smo šta kažu predstavnici sindikata, Unije prosvetnih radnika. Kako je vaše viđenje? Jeste da niste u toj nekoj struci, nije nešto što je baš vezano za vašu struku, ali čisto vaše mišljenje? Pa znate šta, štrajk je prinuda. Ja lično nikada nisam bio pristalica štrajkova koji predstavljaju ucenu. U ovom slučaju ovo je na izvestan način ucena prosvetnih radnika, a danak plaćaju učenici. Jer nastava koja će se izgubiti ovim štrajkom, kao što je i ranije bilo, nema mogućnosti da se nadoknadi. Znači, na gubitku su učenici koji će školu završiti na izvestan način sa jednim manjim fondom znanja koji su izgubili sa ovim štrajkom. To je jedno. Drugo, pardon, ovo predstavlja i, što mislim da je neprimereno, pritisak na poslanike Narodne skupštine da se izglasaju zahtjevi koji oni traže. Mislim da je to vrlo neprimereno, jer ovi zakoni su prošli javnu raspravu, o njima je moglo da se razgovara i razgovaralo se, i ministar prosvete je organizovao javnu raspravu o tome. Na osnovu toga je i vlada i prihvatila te zakone i donela ih je, odnosno odobrila ih je i dala u proceduru u Skupštinu. Tako da je to moglo na jedan drugi, primereniji, mirniji način da se reši, ne ovako na ovaj način na koji se sada rešava, a to je ucenom pred krajem školske godine, da se sada o tome rešava, pogotovo ne da đaci plate to što profesori zahtevaju. Neki njihovi zahtevi, ja ne mogu da kažem, i imaju utemeljenje, mogu da budu i opravdani, ali ne na ovaj način, i ovo nije put da se postignu ti zahtevi, put je ipak da se kroz javnu raspravu, kroz diskusiju, kroz stručna mišljenja, kroz diskusije sa ministarstvom, sa ministrom, sa kasnije to bi se prenalo i na vladu, da se na taj način problemi reše, a ne ovako, jer krajnji, ponavljam to, krajnji gubitnici su đaci. Đaci gube sa ovim, a profesori vrše pritisak, neprimereni pritisak na Skupštinu Narodne Republike Srbije, koja je utorak počinje zasedanje i upravo su ovi zakoni na dnevnom redu, sigurno da se poslanici neće osvrtati na ovaj štrajk, nego će prema stručnosti i prema opravdanosti zakona doneti i izglasati ovaj zakon. Prelazimo sada na drugi prilog, on se tiče nezaposlenosti. Naime, nezaposlenost je već duže vreme, godinama unazad, veliki problem u našoj zemlji, pa tako i u opštini. Samo od početka ove godine, znači 2013. broj nezaposlenih porastao je za više od 14.000. Što se tiče filijale Vršac, koja obuhvata tri opštine, Belu Crkvu, Plandište i opštinu Vršac, trenutno ima oko 11.800 nezaposlenih lica na evidenciji. Od tog broja oko 6.800 je nezaposlenih u opštini Vršac. Prema nekoj stručnoj spremi mogu vam reći da najveći broj u opštini Vršac nezaposlenih ima završeni treći ili četvrti stepen srednje stručne spreme, nekih 47%. Oko 41% je njih koji se nalaze na evidenciji, a ne kvalifikovani su, dakle imaju završeno svega osnovnu školu ili nemaju završeno ni osnovnu školu. I nekih 11% ima završen šest ili sedmi stepen stručne spreme. Takođe, najveći broj je onih koji po godinama starosti se nalaze u kategoriji između 30 i 50 godina starosti. Nekih 25% lica na evidenciji su lica starije od 50 godina, što je takođe veliki procenat, a mlađih od 30 je negde oko 20%. Trenutno su u toku naši konkursi vezano i za zapošljavanje radnika, znači konkurs za otvaranje novih radnih mesta, kao i subvencije koje se dodeljuju za otvaranje firmi.
Pa trenutno imamo, u toku je potpisivanje tih ugovora i do sada je 66 lica dobilo subvenciju za otvaranje firmi, odnosno subvenciju za samozapošljavanje. Negde preko 100 lica je zaposleno putem subvencije za otvaranje novih radnih mesta. Takođe, oko 15 lica je ušlo u program stručne prakse i ono što očekujemo do kraja ovog meseca jeste da krenu i javni radovi, republički javni radovi, gde će biti angažovano oko 40 lica. Eto, čuli smo i ovaj prilog vezan za nezaposlenost. Kao što sam ja rekla na samom početku i u najavi priloga, nezaposlenost je jedan od problema koji traje već godinama. Gorućih problema, da. Apsolutno. To je gorući problem u celoj Srbiji, ne samo u Vršcu. Vršac normalno deli sudbinu cele Republike Srbije. Međutim, morali bi da krenemo malo unazad. Zašto je došlo do ovolike nezaposlenosti i zašto je ovolika nezaposlenost? Mi smo imali, imamo, to nije politička stvar, nije politika, ako mogu da kažem, propaganda politička, ali mi smo imali jednu vlast koja je vladala 12 godina, u kojoj je glavnu ulogu igrala Demokratska stranka, i došli smo u situaciju da je za to vreme, za ti 12 godina, došlo do masovnog urušavanja industrije Republike Srbije, do nelegalnih, hajde da ne kažem možda i gruba reč, lopovskih privatizacija, do uništavanja preduzeća, do kupovine preduzeća i rasprodaja, znači preduzeće je kupljeno, prvo dovedeno pod stečaj, zatim prodato za neku besmislenu svotu, zatim sve što je u tom preduzeću vredelo rasprodato, isplaćeno ono koliko je plaćeno preduzeće i radnici su ostali na ulici. To je sad problem. Problem s kojim se suočila ova sadašnja vlast i koja pokušava da taj problem reši. To ne može da se reši preko noći. Sadašnja vlast pokušava da revitalizuje industriju Srbije, ako je to moguće. Potrebno, ne ako je moguće, mora da bude moguće. Moramo da ponovo pokrenemo industrijsku proizvodnju, moramo da ponovo stavimo na noge i poljoprivrednu proizvodnju. Moramo da stimulišemo greenfield investicije. Jedino tako ćemo doći u situaciju da se ljudi koji su ostali bez posla ponovo zaposle. Jer se, u situaciji smo, tačno imamo 11.000 nezaposlenih u Vršcu. Postavlja se pitanje gde ti ljudi da budu zaposleni. Jedan podatak koji verovatno da mnogi Vršćani znaju. Mi imamo jedno uspešno preduzeće u Vršcu, to je Hemofarm, koje zapošljava određeni broj ljudi. Ukoliko bi došli u situaciju, a postoje takvih indicija, da Hemofarm preseli svoju proizvodnju van Vršca, da li bi to bila Kina ili nije važno gde, Vršac bi po industrijskom razvoju bio na nivou babušnice. Jer da ja ne licitiram šta je sve postojalo od industrije i šta je sve postojalo od uspešnih preduzeća u Vršcu koje više ne postoje. Tu su radnici radili. Znači, gde sada tih 11.000 ljudi, i verovatno se i to i povećava, zaposliti? Zato je to gorući problem. Znači, gorući je problem revitalizovati industriju, revitalizovati poljoprivredu, da bi se otvorila nova radna mesta. Ljudi se delimično zapošljavaju u javnim službama, to ima, ali i to je ograničeno na izvestan način. Ne može se, ne znam koliko zapošljavati javnim službama, sve to ide preko budžeta, budžet se opet puni i kroz industriju. Znači, sve to vezano u jedno kolo, u jedan krug je vezano. Tako da ono na čemu insistira sadašnja vlada, to je upravo ono o čemu sam rekao, a to je revitalizovati koliko je god moguće industriju u Republici Srbiji, samim tim će to zakačiti i Vršac, i revitalizovati poljoprivredu, jer u poljoprivredi nam leži budućnost na kraju kraja, leži nam ogromne mogućnosti nam leže. Još jedan podatak koji je za Vršćane značajan, celokupna poljoprivredna proizvodnja Vojvodine, ako bi sve radilo kako treba, može da bude prodata u Rusiji i dovoljna je da mesec dana hrani pod Moskovljem.
Rusija je ogromna, potrebe su ogromne, jer 20 miliona ljudi živi u Podmoskovlju, znači mi bismo mogli celokupnu našu poljoprivrednu proizvodnju da prodamo za mesnane i da, a samim tim i budžet napunimo i da možemo da finansiramo i ostale grane u privrede i privrede i van privrede u Republici Srbiji. Znači, to je neki problem. Ljudi moraju da razumiju da smo došli u situaciju da više nema kud, nema gde. Mora da se, jedna od ovih vrstu je i otvoreno, to ćete verovatno, i kasnije će možda razgovarati i preduzeće koje je otvoreno, to je Lamp East, ali to ćemo malo kasnije o tome razgovarati. Da pređemo sada na sledeći prilog, pa ćemo da se vratimo na ovu temu. U svakom slučaju, sadašnja vlast vršačka i uopšte vlast u Republici Srbije razume koliko je to strašan problem. Strašan je problem kad ljudi nemaju posla, ljudi moraju da žive, ljudi moraju da plaćaju dažbine, moraju da kupuju hranu, moraju da odgajaju decu, moraju da školuju decu. Strašan je to problem. Svaki nezaposlen je bolan i za sadašnju vlast. Međutim, ljudi moraju da znaju, nije propaganda, privredu Srbije je uništila Demokratska stranka za 12 godina. Nastavit ćemo, kao što smo rekli, o ovoj temi, a sada da odgledamo i poslednji prilog za večeras. Naime, u hotelu Srbija, krajem protekle nedelje, završena obuka za edukatore koja je trajala punih 5 dana. U pitanju su edukatori u okviru projekta Zdravstveno vaspitanje reproduktivnog zdravlja. Tako da oni će moći da drže nastavu negde od septembra, kada počne nova školska godina. I ovoj obuci, samom završetku obuke, prisustvovala je i pokrajinska sekretarka za sport i omladinu, Marinika Čoban. Meni je drago jako u ime pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu i opšte vlade autonomne pokrajine, što je Vršac domaćin ove prve i zapravo jedine obuke edukatora koji će kao naši saradnici od septembra meseca u 40 odeljenja vojvođanskih škola, srednjih škola, za 1200 učenika drugih razreda srednjih škola sprovoditi program, odnosno nastavu koje radno zovemo seksualno obrazovanje, ali pune naziv je Zdravstveno vaspitanje o reproduktivnom zdravlju. Školski centar u Vršcu je takođe obuhvaćen ovim programom. On je netipičan u odnosu na sve druge škole, s obzirom da ima više struka, da kažemo, odnosno više profila objedinjenih u svom programu, i ono što je za nas zanimljivo, ima više dečaka, što takođe nije tipično, recimo, za gimnazije i tako dalje. Mi smo vodili računa da u 10 opština i gradova koji su obuhvaćeni ovim pilot projektom za uvođenje oglednog predmeta o reproduktivnom zdravlju budu ravnomerno zastupljeni s jedne strane i Srem i Banat i Bačka, s druge strane 50% opština, 50% gradova i takođe 50% gimnazija, odnosno stručnih srednjih škola. Medicinske škole smo svesno eliminisali u samom startu selekcije, zato što po prirodi stvari ti đaci ipak znaju više nego ma koji drugi. Kažem, ovde smo uzeli pola gimnazija, ostala polovina su stručne škole. Od ponedeljka do petka domaćini smo jednoj trening grupi ljudi koja će od septembra meseca biti edukatori za reproduktivno zdravlje u školskom centru Nikola Tesla. Ovom prilikom želim da se zahvalim pokrajinskom sekretarijatu za sport i omladinu, koji je odabrao i stvarno je privilegija od 10 škola na teritoriji Vojvodine da školski centar Nikola Tesla učestvuje u projektu reproduktivno zdravlje. To jeste 97 učenika drugog razreda srednje škole koji će od celu školsku godinu jednom nedeljno slušati o reproduktivnom ili seksualnom zdravlju i vaspitanju. Mislim da je to veoma dobar način da se svi upoznaju sa onim što je nekada bila tabu tema. Mislim u današnje vreme da nije, i da će stvarno efekti ovog projekta koji se sprovodi, znači, u narednoj školskoj godini. Informativna emisija U fokusu. Budite dobro informisani. Evo, bio je to poslednji prilog za večeras, pa eto, ukratko da prokomentarišemo i ovo. Ovo je izuzetno dobra akcija, pozdravljam je,
mislim da će jako mnogo značiti i dobro je da je najzad se došlo do saznanja da je to neophodno potrebno. Mislim da u svim školama mora da se uvede i treba da se uvede kao obavezni predmet reproduktivno zdravlje, koji bi obuhvatio higijenske navike, osnove bakteriologije, samim tim, jel, i seksualno obrazovanje. Ne bi se složio sa damom koja je govorila da su izostavljene medicinske škole, ono o tome više znaju, jer mislim da se u programu medicinskih škola nema ovoga o čemu je ona govorila. Govorim to na osnovu toga, ja sam u izvesnog broja godina bio profesor u medicinskoj školi ovde u Vršcu, držao sam ginekologiju. Međutim, u okviru tog svog predmeta, u dogovoru sa direktorom, sam jedan deo nastave posvetio upravo seksualnom obrazovanju i bio sam izuzetno iznenađen koliko dečaci i devojčice tog uzrasta, to je bio četvrti razred srednje škole, imaju malo znanja iz seksualnog obrazovanja. To su bilo vrlo ovako posvećene, kasnije sam išao čak i u neke škole druge gde sam o tome govorio, tako da se na tome mora obratiti pažnja. A kasnije sam uveo i neke testove, razgovore i tako dalje. I moram da, ono što je ovako i dosta interesantno, to je tema koja je škakljiva i u svakom slučaju mlade daleko interesuju, jer oni ta neka svoja saznanja, bilo da su higijenska, bilo da su seksualna, stiču međusobno, stiču preko interneta, sada, od prijatelja, od poznanika. Roditelji se obično ustručavaju da o tome razgovaraju sa decom, neprijatno im je, a određeni broj roditelji sami nemaju ta saznanja ili nemaju ta znanja ili imaju neka pogrešna znanja. Tako da, mogu da kažem, ako su đaci bili recimo umorni od ranijih, od drugih časova koje su imali, na časovima u kojima smo o tome govorili, bili su izuzetno pažljivi, izuzetno zainteresovani, što govori koliko je to neophodno potrebno i koliko je ova akcija jako dobra i mislim da će se to ući u jednu redovnu nastavu, neka to čak bude i fakultativan predmet, ne mora biti to predmet koji će biti ocenjivan, ali će mnogo značiti za kasniji razvoj ličnosti, bilo u nekom seksualnom smislu, higijenskom smislu, u svim smislima koji se tiču zdravlja mladih, tako da ja pozdravljam tu akciju i izuzetno sam zadovoljan što će to biti sada u programu i što će se o tome i diskutovati i što će to ući u redovnu, ja se nadam u redovnu nastavu. Informativna emisija u fokusu. Budite dobro informisani. Eto, završili smo ovaj prvi deo emisije, da tako kažem, pa sada da se vratimo na onu temu o kojoj smo pričali pre par minuta, a odnosi se na nezaposlenost. Spomenuli smo firmu Lampist. Naime, ona je, svi se sećamo kada je otvorena pomenuta firma, tu je bio i predsjednik Republike Srbije na samom otvaranju, Tomislav Nikolić. Međutim, ono što se često može čuti od ljudi jeste da je obećavano kada je firma trebala da se otvori, da će ona zaposliti 50 radnika, pa možda i više, ali sada ih ima mnogo manje, ima ih nekih desetak. Da, mislim da nije obećavano da će odmah biti zaposleno 50, mislim da je to priča koja je plasirana zlonamerno. Sada radi od desetak radnika, međutim u planu je proširenje fabrike Lampist i onda će biti zaposlen veći broj radnika, možda i do 50. Tako da ta informacija da će odmah biti 50 radnika nije tačna. Međutim, ono što je značajno, znači to je ono na čemu i sadašnja vlast radi, a to je da se koliko god je moguće ta industrijska zona Vršca osposobi i da privuče investitore, da privuče određene firme koje bi započele proizvodnju, jer ćemo na taj način rešiti nezaposlenost. Tako da je ta ideja i taj pokušaj izvesno vremena postoji da se revitalizuje
Pa izgradi industrijska zona na prilazu Vršca vrlo dobro. Lampist je jedan od prvih firmi koja je tu otvorena, zato je na kraj krajeva i bio tu predsednik Republike Srbije. Tako da svaka kritika industrijske zone je na neki način zlonamerna i politički obojena, a mislim da politička obojenost ne bi smela da ide u pravcu lošijeg od statusa građana Vršca. To će ići samo na dobrobit građana Vršca, nikako na njihovu štetu. U poslednje vreme na državnom nivou se dosta radi po pitanju korupcije i kriminala, suzbijanja svega toga i dosta toga je postignuto. Postignuti su značajni rezultati. Kakva je po tom pitanju situacija u lokalu? Znači, ono što najviše interesuje naše gledalce u Vršcu jeste šta se dešava u Vršcu. Mnogo toga se i priča, u Vršcu nešto se i čulo. Znate šta, državni organi trenutno rade na, ako tako mogu da kažem, velikom kriminalu. Znači na kriminalu na državnom nivou, gde su u pitanje desetine miliona ili milijardi evra koje su osestile u privatne džepove i određeni tajkuni to preneli ili izneli iz države na preko offshore kompanija. Ljudi su nestrpljivi i Vršćani, kao i verovatno i u drugim gradovima, su nestrpljivi jer znaju za neke kriminalne radnje koje se dešavaju u lokalu. Međutim, u poređenju sa državnim lopovlukom, to je malo. Država će se i time, i organi će se i time pozabaviti, međutim, na to mora neko i neko vreme da protekne, da bi se eventualno neke stvari istražili. Međutim, s obzirom da je da su, ako tako mogu kažem, lopovluk ili uopšte te stvari, kriminalne radnje, su obično lepezasto kao hidra raširene, pa jedan krak se trenutno desi u Vršcu, videli ste ova hapšenja koja su sad bila, da ne spomenjem imena, pošto dok se ne dokaže da su ti akteri krivi, oni su na taj način nevine, međutim, i tu se radi o jako velikoj svoti novca koja je proneverana, tako da može se očekivati da će se ta akcija i nastaviti. Jedino što građani moraju da budu strpljivi, da bi i to došlo na red, a apelujem isto tako na građane da ukoliko imaju spoznaju, imaju saznanje za neke kriminalne radnje, bilo u kojoj oblasti, upoznaju državne organe. Znači, pošalju tužilaštvu ovdje u Vršcu ili eventualno pošalju državnim organima u Beogradu sa validnom dokumentacijom. Na osnovu rekla kazala, ovaj je krao, nije krao, na to sigurno se niko neće obazirati. Ali na neku fundiranu dokumentaciju na koju mogu da se državni organi pozovu, sigurno da će državni organi reagovati i normalno, to jeste da je jedna od glavnih tema, jedna od glavnih preokupacija sadašnje vlasti, odnosno i pogotovo gospodina Vučića, je borba protiv kriminala, jer je strahovito mnogo novaca otišlo kriminalnim putem u privatne džepove. Da se malo vratimo unazad na vreme kada je sklopljena koalicija između opštinskog odbora Srpske napredne stranke i Pokreta Vršačka regija, Evropska regija. Tu su tada počele različite glasine. Neki su bili protiv toga, neki za to, kao i uvek. Znači, šta god da se dešava, uvek ima onih za i protiv. Hajde da čujemo sada šta je, pošto kažem, neki su mislili da će to onda biti i krah vršačke vlasti, pa i različitih priča je bilo, šta je Vršac time dobio, a šta možda izgubio? Pre svega ovako, da mi smo, Srpska napredna stranka je u ovim izborima, nadam se da u sledećim će daleko biti drugačiji rezultat, imala 7 odbornika u Skupštini opštine Vršac. Jedan odbornik nas je kasnije napustio, da sad ne elaboriram zašto i zbog čega, postoje samostalni odbornik. Mi u početku nismo bili deo vršačke vlasti koje formira između Demokratske stranke ili Pokreta Vršačka regija Evropske lige i Lige socijaldemokrata Vojvodine. Međutim, Liga je ipak, koja je vodeća
stranka, ako tako mogu kažem, ili vodeći politički faktor u Vršcu, došao do zaključka da daleko će bolje i više moći da učini Vršcu ukoliko ima vertikalnu prohodnost do ministarstava u Beogradu. Tako da smo mi u dogovoru sklopili koalicioni sporazum sa Ligom, sa Vršačkom regijom, Evropskom regijom, izvinjavam se. Znači, mi imamo jednostranu koaliciju samo sa njim. S druge strane, Vršačka regija, Evropska regija, ima koalicijni sporazum sa Demokratskom strankom i sa Ligom socijaldemokrata Vojvodine, s kojima mi nismo koalicijni partneri. Na ovaj način je Vršac dobio, bio bi izolovan, pošto nije, niti je Liga, niti Demokratska stranka imaju više svoje predstavnike u vrhu republičke vlasti. Na taj način sada sa nama su dobili prohodnost i tu prohodnost mi i omogućavamo i koristimo na dobrobit Vršćana. Tako da ljudi koji smatraju da Vršac je s tim izgubio, apsolutno greše. Odnosno, ono što može da se pročita po nekim sajtima i tako dalje, to su ljudi iz opozicije kojima je to možda krivo ili pokušavaju dobiti neke političke poene, ali Vršac je sa ovim što je ušao u koaliciju, odnosno Vršačka regija, Evropska regija, što je ušla u koaliciju sa Srpskom naprednom strankom, samo dobila, nikako izgubila. Jer videli ste da je bio državni sekretar iz Kalanovićevog ministarstva, gospodin Stevanović, reći ću mi šta je dogovoreno, pa onda ste vidjeli da je bio generalni direktor Željeznica Srbije Vršcu, sve je to omogućila Srpska napredna stranka. Znači, da nas nije bilo toga, te prohodnosti ne bi ni bilo. Jer pazite, kad je državni sekretar, kad je Stevanović bio u Vršcu, dogovoreno je. Tako da se fiskulturna sala u Uljmi i fiskulturna sala u Velikom Središtu, koju će Republika finansirati, upravo na tom zaslugom će taj novac stići na račun Vršca i bit će u velikom delu te sale, ne znam da će, ne vjerujem da će biti skroz završene ove godine, ali do godine će biti završene sigurno. Zatim razgovor koji je bio sa direktorom Železnica Srbije, radi se o popravci i elektrifikaciji pruge Beograd-Vršac i diskutuje se o tome, normalno zavisi od toga kako će Republika Rumunija reagovati i njihovo železničko preduzeće, ali planira se direktna linija Beograd-Vršac-Temišvar-Bukurešt, što u svakom slučaju nešto predstavlja. Zatim razgovara se dalje o proširenju aerodroma i aerodromske zgrade. Zatim, novac smo dobili i novac ćemo koristiti nešto eventualno možda i za trotoare, Vršci za sređivanje i tako dalje. Zatim, diskutuje se radi se na dodatku novaca da se završi obilaznica ovo oko Vršca, za nje je potrebno još 1,5 milijardi i tako dalje. Znači, Vršac samo dobija sa tom koalicijom. Dobija u tom nekom smislu. O političkom možemo da razgovaramo da li se neko slaže sa tim ili se ne slaže, ali u nekom boljitku, u svakom slučaju, da Vršac dobija sa koalicijom između pokreta i Srpske napredne stranke. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Eto, tema je zaista mnogo i mogli bismo još dugo da pričamo, ali vremena vrlo malo, tako da ipak mislim da smo rekli dosta toga što je interesovalo naše. Hvala i vama na pozivu i bilo mi je izuzetno prijatno da vam ispričam ono što mislim da naši građani treba da znaju. Hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije U fokusu. Ja vam se zahvaljujem na pažnji i pozivam naravno kao i uvek da budete sa nama i naredne nedelje u isto vreme na istom mestu sa nekim novim temama i novim gostom u studiju. Još jednom hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program.